E sad isu tu, pa moram preskočim. Pitanje za Janjuša. Rekao si da ne želiš dete sa Aneli kao osobom, već samo zato što je to od Boga. Da. Ona sad treba da rodi, da joj šalješ 300 evra mesečno i da ima dva deteta bez oca. Pa nisam rekao da joj šaljem 300 evra mesečno. Druga stvar, rekao sam zbog našeg odnosa i lično kao nju sada, što smatram stvarno da me izdala, to sam rekao. A druga stvar, stvarno mislim da je od Boga. Stvarno mislim da je tako. Moralo da se desi i zbog toga sam rekao da želim. A što se lično našeg odnosa tiče, naravno da svako normalan bi rekao da je loš odnos i da zbog toga, eto, jedino što bi neđe našao nešto, da nije dobro, pogotovo što ona i ja izgleda da nećemo više nikada biti zajedno. Eto, to je jedini razlog zbog čega, što joj i kažu ovdje, da kažeš ljudi da je dvoje djece sa dva, da kažemo, oca sa kojima ona nije ni sa jednim, mislim da joj jeste teško. A što se drugi stvari tiče, osjećam ovdje da nešto, osjećam da mi... Kod da se truda? Pa osjećam da mi nešto govori, da mi je to nešto, ne znam, eto, osjećam. Tako sam rekao, eto, stvarno. Aneli, mu veruješ ovo? Ne. Ne veruješ? Ti se baš ono razočarala? Da. Dobro, ona ima pravo da se razočara, ja pričam sve kako jeste i kako mislim, ali zato je to okej, neću, ne želim... Biće oduševljeni mi i roditelji. A ko je sve napolju? Miljana? Dobro. Pitanje za Ivana Marinkovića. Ili ja odgovaram? Tiše, bebici, ti si napolju? Ne, ja sam bio u WC-u, javio sam. Zašto ne brineš šta ćeš ti kada izađeš iz realitija, a ne da brineš o Aniti i njenom detetu? Sad ne znam na što misle, verovatno si rekao. Brinem šta ću ja o realitiju, a brinem i šta će Anita. Šta, o čemu se radi? To ne znam o čemu se radi. Nemam pojma o čemu se radi. Anita! Evo me. Da bi brinuo, Ivan. Šta ti odgovoreš, bro? Je li nešto on brinuo, šta ćeš ti i tvoje dete, ali ne razumem, ovo pitanje možda sam nešto... Pa ne brne... Pa da, spominju ovdje, možda mislim na to, spominju ovdje da li Anđelo brine o mom detetu, šta ćemo, kako ćemo, ne spominjemo ga, možda na to, ali generalno mnogo osoba ovdje brine više o mom životu nego što ga ja spominjem ovdje, tako da vidim da me jako vole i da su jako upućeni u neke stvari, pa se i opterećuju više od mene, ali mislim da treba da se opterećuju kako će sa detetom koje nije video 5 godina stemo ovdje u zadruzi, nego što će brinuti o meni i mom detetu, tako da nek vodi on svoju brigu, mene ne zanima. Hvala. Pitanje za Teodoru. Zašto si rekla Miljani da je bebica tebi samo showbiz? Ma, to smo se ja i Miljana kao i svaki put. To smo ja i ona ovdje kad smo bila na Zidiću. Zajebavale smo se kao i svaki put uvek na tu temu, tako da ništa nešto... Zašto me ne zanimaš? Šta ćeš ti kad bebica vidi te klipove napoli? Šta ti se pičaš s Miljanom o njemu? Pa ništa, on zna da ja... Da se mi šalimo, tako i ona kad njemu dobacuje, ja se isto smijem. A šaputanja vaša? Pa dobro. Ne vidim, ne znam šta smo mi sad nešto šaputale, loše vezano. Čekaj. Šaputamo uglavnom u mom emotivnom... Uglavnom vezano za nju, a to što je sad stiglo pitanje, to se ja i Miljana uglavnom šalimo, smejemo se, smešno nam je i to je to. Mislim da je normalno da vam zeti degen. Da, normalno je, se nas dve nismo posvađale, smo nas dve neko smo ne, ja i Miljana stvarno zajebavamo, smijemo se, ne vas to zna, zato i ne reaguje, tako da je pošao. 1000 puta Miljana kad dobacu njemu, ja vrištim od smeha i to je to. Šta je normalno? Ajde čuvaj bebicu. Ja sam 1000 puta rekla sve to showbiz. Bebice, šta kažeš ti što si showbiz, Teodori? Pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo ko je. Više show nego biz, realno. Više show, verovatno, nego biz, ali... Biz je napolju. Vidjet ćemo kad budemo izašli napolje šta će biti i kako će... To sad ne možemo da mi izure, ne. Malo... Kažeš te, bežiš. Ej, šta se kaže, bude video, kada se godi vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Zašto poliranu? Tako da... To meni dosadno. Malo pre bilo ono pitanje za nedostajanje, tako da polako vidjet ćemo šta će da bude. Da, sad je smješna. Okej. Miksi neće komentariše, hoće? Naravno da hoću. Sezamo se, jer ti je rekla da je showbiz. Šta, koje pitanje je bila? Zašto ti je rekla da je bebica samo showbiz?
Ma ne, ona to govori generalno sve to što vi mislimši na reality, na šou, na primjer, kad nas dve razgovaramo. Uglavnom, kada je šapućem, šapućem i o mojim problemima. Uopšte ne uzimamo skraćenog u tom kontekstu. Malo čas me pitala nešto, totalno nevezano, vezano za moj problem, da li sam rešila nešto. Za trombozu? Za trombozu, da. Za trombozu, Marinkovića, da. I ja sam joj odgovorila, što se tiče Teodore, ja znam da je ljudima neshvatljivo. Teodore i ja ne bismo imali ni jedan jedini konflikt, da ja nisam imala konflikte sa njim, povučene iz voljnog sveta. Teodora bi i ja bismo se samo smele, družile, ona mi je za šou dobro, ona mi je za šou dobro, ona mi je za šou dobro, sa njom se ne lače osjećam, ugradam se i nevezano sa reality, tako da je uzrok sve... Ti znaš da ja gledam. Naravno, uzrok svađa sa Teodorom je bio isključivo on, jer je on mene napadao, ja sam Teodorine stvari bacala da bi on prestao moje da baca i oko toga smo se posvađali. Da njega nije i da, on, da nas on nije povezilo, nažalost, Teodora i ja ne bismo imale nikakav konflikt. Teodora generalno govori ovo show biz, ne za njega, nego za generalno show projekat. Ok, idemo dalje, pitanje za Stanislava. Stanislave, tiše, kako možeš da odoliš Maji kada ti dođe onako sva mazna? Evo sad je došla. Pa normalno, kao kad sam joj rekao i tak će biti do samog kraja. Ti svoje rekao? Da. Za svoje rekao? Ja svoje rekao i to je to. Ali imaš reakciju? Da. Ništa? Ništa, gotovo, sve umiješ. Ali bacao si u bazenu malo ovo, ono. Pa nije zato što sam sparlala. Koristiš malo da čapneš. Ne, ja primim sam pojas. Da. On je bog. Sam pojas. Ali ti nije sve jedno ili si ladovina kad ti ona priđe? Ladovina. Majo? Laže, da. Gde je Maja uopšte? Aha! Tu je Maja zamukla, se da hoće skuva nešto. Pa tu sam još dve nedelje posle, neće moći čovjek da mu uhvati ni za rep, ni za glavu. Hoćeš ga blokirati? Ja. Zašto, Bože, sad ću pa treba da se... Neka gleda, neka gleda. Bićeš i ti tu, Milane. Da. I ja ću gledati. Između osnovu. Ja ove godine idem na drugo more. Idemo i da. Šta treba da kažem? Pa kako možete joj doli kad mu priđeš na komazna? Pa dobro, mislim, on ima svoju teoriju, ja njega razumem zašto on to tako priča. On je rekao, ja, mislim, vidi, kada je naš odnos u pitanju, i bolje da smo ovako, da se družimo, da se šalimo, da provodimo vreme zajedno, ja njega gotivim, imam ono korektno mišljenje o njemu. Mislim, vidi, u spoljnom svetu to... Tiše, ljudi! U spoljnom svetu, znaš kako, poznavajući sebe, ja mogu sada da kažem, ja sam čudna kada sam u zatvorenom prostoru, ja onda neko sa kim sam bila, naprimjer, meni je ovdje jako dosadno. Ja ovdje nemam ljude koji meni mogu da privuku pažnju. Stvarno nemam. Mogu da sednem sa, ne znam, Milenom koju volim, naš Đedović, sa ljudima koji su mi dragi. Ali hoću ti kažem da jednostavno niko mi ne bude inspiraciju, onda mi je zanimljivo. Tako sa njim se šalim, družim, ali kad izađem, ja stvarno ne znam, ja poznavajući sebe, ja ne mogu da tvrdim da će tu uopšte biti. S obzirom na to da je on rekao, evo da budem normalno mesec dana, pa ćemo vidjeti, mislim, znaš kako to treba da bude, slažem se obostrano, jer ja poznavajući sebe, ja znam da, znaš, imam ja malo drugačiji način života. Ja nisam, na primjer, tip devojke koja je mirna, koja će da sedi da klima glavom nekom. Nisam taj tip, ja sam... Znam si da se Maja pojavila Ivica, prošla je tamo Ivica ovim gornjim gradom u Zagrebu, van. Ja, mi ćemo imati druge destinacije, tako da, što se mene lično tiče, ne znam šta da ti kažem, u principu, ono, zanimljivo mi je, ubijam dosadu, družim se s njim, ništa loše nemam da kažem, ali isto tako kažem ti, ti me, Milane, prvi poznaš, znaš odlično kako ja napolju funkcionišem i da imam normalno kvalitetnije društvo nego ovde sa kim mogu da provodim vreme. Tako da... Bane Majdan ekipa. Ja, pozdrav za Baneta, Bane legendo. I naravno za njegovu ženu. Da. Hvala. Stanislave, odgovorio već, ne moraš ustajati. Dobro. Pitanje za bebicu.